ti nisi snimala? Šta si? Evo Steva ruča prste. Mali Steva kod tate na krilu leži ovako. Evo i noge dižemo. Da vidimo šta Steva gleda. Steva, hoćeš da izjaviš nešto za televiziju? Stevo. Hoću kaficu. Sad smo gladni. Onda sad ćemo možda i da se deremo malo. Malo ručali smo skoro. Nema ništa dok ne tražiš i to. Ja ne znam ni kad je gladan, ni kad nije gladan. Može da se jede bez nekog reda. Jeste, znaš ti kada je vreme ručka, tako ste ovo? To su moji prstići. Aha. Sad mi nogatavamo nogama, ne vidite? Ali mali je, až daje. Evo to u cijelu ruku, ja znam da stavim usta kad sam gladan. A nekad i dve mi stanu čak. Aha. Smeško? Smeško mali? Samo mali smeško, a? Još mali dobrica taj. Još mali dobrica.